poštenjačina. Meni Kijeva pre 23 godine imam, bre, brate. Sve ja znam što ste radili tamo, sam čuti. Mjesec dana pred smrt mi Kijeva dva šavara lupila, pa tostirala me dole žena, bre. Jeste mi... Ono, pa, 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 čovjek ima ozbiljne pičke, brat. Nisam, brat, veruj mi, sjedio ti je... Ti dve, tri normalne veselo, glumčad i tank. Veruj mi, brat. Ili metra. Ne, sad ti kao, veruj mi napolj, ovako moje devojke sve. Normalno. Niti imaju bilo kakve... Niti imaju bilo kakve... Niti imaju bilo kakve... Niti imaju kakve veze... Nena, nena. Ali ti kažem. Niti imaju kakve veze sa javnošću, niti ih boli kurac. Ako povučene, normalne devojke, nemaju veze sa... Uze, ti kao imaš veze sa javnošću. Ne, ne, on kaže, nema nijedna koja je nešto kao pevačica, igračica, plesačica, ne. Znači sve devojke koje su bile, evo devojke koje su bio 100 godine, brate, je bila na faksu za fizioterapeuta, na medicinskom taj ocijek. Znači nema devojka 1% veze sa tim sve. Kaća mala, brate, dalje ide u četvrta godina srednje škole. To detence, neko, te bi ostavilo dete. Jesu, brate. Ne prežim ja to. E, kaća, kaća, šta će... Ali vidjela mi je Danica u šoli da će biti lepih naznaka. Znate da sam ono pismo što sam pisao, jer su izašli na prvo. Kako napad? Što sam pisao? Gdje izašli na prvo? Ja. Otkud znaš? Čitali su? Čuo sam. Kako, objasni mi što pa? Čuo sam, brate, nije bitno. Každa je bila žulj kada su dolazili razni ljudi, znaš što sam sjedan pisao. Jednako. I ovako izašla je stvar tu je pismo na portalima. Sve što smo pisali je izašao. Uvijek ništa tako. Bilba je pisao. Veliko. A i Bojan mi je rekao ovako. Ja kažem, šta je sa Kaćom? On kaže, ne smijem da ti pričam ništa iz spoljnog sveta. Ali ne ga poznajem, vidim da je meka kapica. Si pisao njoj ništa? Ne, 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 ja pitan šta je sa slušaj, ja pitan šta je sa Kaćom. On kao, ne smijem da ti pričam ovo ono. Kažem, da, napisao sam ti u pismu. Kako da mi Kaća je nešto javi, da znam i to? On kaže, znam, vidio sam pismo, ako to znači stigli su ti pismo i poklon. I kaže, ne, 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 ali sam pročitao pismo. To znači da je... Vidio ja ovo. Moje pismo pišu jako mirno. Šaljem ti šešir, Marki Stajč. Ne nosiš dok ja ne zemljiš. Ne budeš ga budeš da budeš... Ne, nosi ga na prljavu kosu, piši i nemoj da ga zaboraviš u kafani kad se napiješ. Dalje. Šubaru Maja, nek zove Maju iz Pančeva, da je pokloni, zetu ide, plava pošulja, sestri šalje, batike Maji, što ono da, on nabrio, i Maji sestri, crvenu kapu.